不爱。И поздрав свима, добродошли у još jednu epizodu Jungle It's This, da brojom ljudi, ovo je 76. epizod najvjerojatnije, a mi igramo Nasusa u džungli, tako da spremite se da gledate mlađenog double ima kako igra Nasusa. Sad razmišljao sam se da li mi je bolje startujemo Hunters, ali mislim da je bolje startujemo, da li mi je bolje da startujemo, kako se zove jebote, Hunters Machete, ali mi je sigurno bolje Hunters Talisman. Tako da ljudi, na redu je Nasus i novi weekly challenge ponedelja, jer je malo su kasnije epizode danas, ali oprostit ćete bratu, ipak izlazi svaki dan po dva klipa, tako da, evo ga prošli game ovde, kako je bilo zanimljivo ovo ono sa nami u džungli, sardina što bi se reklo je pokidali, dobili smo game. I naravno, Rune i Mastery za ovaj game igramo Conqueror, s obzirom da imaju dva tanki, tri tanki i Sorako. Tako da ljudi, krećemo u novu epizodu, Saša nešto ćemo da pričamo i napravit ću vam challenge, tako da hajde da krenemo. Startovat ću Q, iako nisam siguran da li mi je Q najbolja magija za start, ali ne vez. Ljudi, pazite ovako, igramo Nasusa, to će biti challenge, Nasus se preigrao dosta u džungli, nije toliko loš, ali nije ni toliko dobar džungler, ali challenge koji će biti sada, jeste da imate što više stakova, i onako trekovat ću koje koliko stakova imao sa slikom da mi šaljete, u ovoj epizodi Jungle It's This, znači, fora je, ne samo u ovoj epizodi, nego ovaj, kako se zove, u ovoj nedelji sa Weekly Challenge, znači, fora je da imate što više stakova, to bolje. Ja ću vam pokažem koliko najviše stakova mogu ja da imam u game, ako nadam se game bude trajao dugo, tako da evo, već smo na 27 stakova, što uopšte nije loše, pravo da vam kažem, s obzirom da sigurno free stakujemo, a i vidim da nam dosta daje stakova ubijanje jungle creepova, tako da ovo je glavno. Uzet ćemo i ovog sa Q, opa ramićo, samo čistimo, ništa, ajmo bacimo neki speed up, pričat ćemo šta se zbiva, kako se zbiva, dobili smo 20 LP-a, prošli game, tako da lagano se penjemo kad ajmo trojici. Ljudi, zapravo ubijenje velikih jungle minjona daje poprilično puno stakova, po 12 svaki, što je ljudi ozbiljno jako, ozbiljno jako. 12 po svakom, ja već imam 78, tako da ljudi, iz prvog klira ću imati već dodatnih oko 100 damage-a na Q, što će biti ozbiljare, ali baš ozbiljare. Možda napravimo neki kill na botu. Ok, idemo. Na Sorakicu. A možemo i njega. Ok, čuvam da ga sa Q-a egzekutujem. Najsa bre! 102 staka, samo jako! Ljudi, verujte mi, ovaj game imamo 1000 stakova. Pazite što vam kažem. 1000 stakova, ni manje ni više. Već smo na 105, tako da lagano. 1/10 posla odrađena, tako da lagano. Ićemo da se farmujemo, da se stakujemo, da budemo bre najjači. Ono ljudi što vam je uvek najbitnije jeste da uvek ubijate velikog sa Q-om. Znači ako ne ubijate velikog sa Q-om, gubite puno stakova, jer on daje 12, evo vidite ovo, 12 stakova, što je ogromna količina. Znači samo jurimo da imamo što više stakova, da što više van shotova, moćemo da odemo i na možda neki crit build, što je bilo onako poprilično fun, da imamo tipa full crit Nasusa da van shotovamo ljude sa Q-om, to bi baš volio da vidim. Da sam 6 level lako bi ubio ovog, bez 6-og baš teško, ali dok, možemo da ga jurimo. Moje baci od toga. Ali je brz, brate. Da, znači weekly challenge ovoga schedule, kada koja epizoda izrazi tokom ove nedelje. Nasus, što više stakova vam je challenge, tako da gledajte brata trenutno kako uzima, znam da se ponavljam iznova i iznova, ali juri me hype, dugo nisam igrao Nasusa u džungli i mislim da je Nasus džungle poprilično fun zapravo. Tako da ono, što više stakova to bolje, mislim da rgim ja možda sad preterujem koliko jurim stakova i koliko bi trebalo da jurim što pre levele i to da bi lakše kasnije uzimao stakove, a nema veze. Bitno je da se ja zabavljam, bitno je da vi uživate dok gledate epizodi, da, svaka epizoda je sve bolje i bolje, sve više i više grmite, svaka, evo pogledajte ovdje, skoro svaka epizoda ima ono,
15k pregleda, tako da hvala vam puno ljudi od srca. Se, znači krezi oktober onako baš, baš grmi, negdje na polovini ćemo napravimo neki mali presek šta smo radili do sad. A ja bi možda mogu dodavati tabovu gramusa. Možda bi samo mogao ovo da smanjitam. Iii, 200 znakova, let's go! Možda navatamo nekoga. Okej. Jedan mrtav. Ajde, će Q ponovo. Ne, taman! Taman sa Q-om da ga ubijem! Brate, šta je radila ova Leona do tada, nema veze. Talon ih je navato. Talon ih je usro, ljudi. Talone, reši! Rano se penjemo, ljudi. Radimo zmaje, rešavamo, znate već kako to ide. Ako niste i dalje opalili taj like, ne znam što čekajte, opalite jedan like. Idemo ljudi, 2 samo lajkova po svakom jungle raid u Ziju, znate već kako to mora da funkcioniše. Kabum! Sedi dole bre! Rešavaj se, nide! Idemo, stakovanje Q-a, stakovanje Q-a. Blizu smo ljudi 300 znakova. Tako je bre, Talon, idi ti roamuj brate, pusti mene da farbam. A few moments later. I 288. Come on. Gdje je ovaj Talon otišao? Talon je! Talon? Hello? He's TPing! Come and get a fucking kill instead of doing my raptors. Kaka mentor, jebote, vidio da se tipio je lik. Ja ne znam, ja sam se iznervirao ljudi, majke mi sam se iznervirao. Vidio, i treba da umre, i zaslužuje da umre. Da nije umre brate, znači navio sam sad upravo da gubio. Kakav retar da lik, ja ne mogu da verujem. Ja mislim da gubimo njega, trebamo i jedan i jedan. A možda i ne gubim. A možda i ne gubim. Brate, moj damage je insane. Šta je ovo? Bernal zmajići da nam daje da brate možemo da shotujem. Lagano. E, pišite u komentarima isto koja epizoda vam se svidjela najviše do sada. Pošto ja nisam siguran koja je meni omiljena. Ono, bilo je dosta dobrih epizoda. Dođivamo, dođivamo bre. Dođivamo bre, ja i ti da porazgovaramo malo. Okej, never mind. Samo rekao, tu ćemo se i otiš. Gdje su oni? I, sad i dole. Okej. Moram češće da bacam Q, s obzirom da mogu češće da ga bacam. Ovo sam mogao bolje da odigram, iskreno. Vidio. Fijel života. Ukoliko sam laž! Šta sam ja uradio i šta je Ramus damage jebote? Ja ne znam odakle Ramus ovoliko damage, ali ja sam izvinjam ovo. Za sve pare, ja sam kao da odem do Sorakije, brate, a Ramus sašio me. Još sam bacio onaj smite prerano, mislim da ću bacim smite Q. Pišite, svi u chatu hoću da napišete, u chatu možda, u komentarima napišete da barim boostat, a vidi ovo zbog ovoga, sam sebe sam ubio. Nema veze, nema veze, dešava si najboljima ljudi. Ostalo nas. Nope. Možda jedna gubije, možda Djoku. Aj Talone, juri. Juri Talone. Ucavio sam se ljudi, imao sam free kill da sam ostao. Sam mislio sam više skviši. Nice, mre.
ali sam mnogo loš, ali ne veze. 500 stakova, idemo, idemo lagano. Hashtag 1000, u komentarima svi idemo Soma stakova, lagano. 520, stižemo do Soma. Coma, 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 coma. Ne treba nam uvijek za ovo. Nice. Nastavljamo, stakujemo. Ja samo idem za stakove, ljudi. Trebamo samo sedimo na topu i uzimam stakove, to je to. Ču lagano ću. Mnogo fajtova, nepotrebnih. Nisam siguran, hoćemo ubiti, nećemo ubiti. Lagano, ja trebam da idem do Soma stakova, kao što sam vam rekao. Imamo 600. Yeah, right. Clap, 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 clap. Kill, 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 kill. Udri dobro ime, ne možeš mene tagiti. Ne možeš mene da tagiti, bre. Triple kill dođi na dogo. Vuh. Idemo na barona, bre. Ara bije nasos, ljudi. 650 stakova. Malo po malo. Markice po markice. Dobijaju se stakovi. Bam. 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 Oj, healer. Ne, mora padne, mora da padne. Dođi, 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 dođi. Nice. I ti si mrtva kutko. Double. O, dodge. Okej, dođi, dođi, dođi. Ne, taman, kako sam? Tako blizu, tako daleko. Holy fuck, koliko je ovo bilo blizu, ljudi. Tako blizu, tako daleko. On je bio. Ovo video Gramusa, brate moj. Au. Ču li ikada stići? Okej. Nećeš moći toliko baš da healaš. To je jedan. A padni od toga, brate, padni. A, meanwhile, ovo je opet radio brubav. Ja ne znam, Talon, ceo game, ja se heftam, mučim, krvlijem, on radi buffove pored mene. Znači, jebe mu mater, ceo game, nelik je retard. Jedini problem je Ramos, nemamo nikakav last whisper, nešto. Da mogu ono da... Da ga ubijam, s obzirom da mi treba 17 godina. Ali ako dođem do ono, bilo koga od njegovih, ono, šotujemo ih na kec. Ok, 915. On je legit radio. On je legit došao i uradio to. Ja ne mogu da veram. Ne mogu da veram, da je lik legit pored mene kog me je video. Došao i rekao, brate, možda bi ja mogao tebi da uzmem red buff. Kakav lik. Infernalča, nemojte da završavate game, brate. Završavanje game ovo je za pičke. Treba uzmemo barona, tako umirite. Neka mi umirete im, ljudi, moramo da uzmemo somac tako. Coma, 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 coma. Nemo baš svakog da vas hitujem, ljudi, previše na vremena, ali idemo Soma stakova, bre. Idemo i viš. Idemo i jač. Uzmemo i ovog infernala. Ja legit mislim da bi mogao da ih ubijem 1-5. To je neko moje mišljenje stručno. Možda grešim. Ali mislim da bi mogao. Sa baronom sad. Soma stakova, dva infernala. Pa ja mislim da možemo lagano da ih ubijemo 1-5. Jedni problem kaže mi Nasus. Ja Nasus, bože, Ramus. Šta je više sa mnom, sa Nasusom i Ramusom? Ajmo, idemo na barona, ljudi. Soma stakova, Soma i 50 stakova.
uzet ćemo opet eliksir, imamo sve što nam je potrebno, uzmemo baron i idemo da se heftamo. Vreme za pentakill, joj, on će da urade baron, da sam se ja pekuo. Neće valjda. Ajde, Talone, ti si mudonja, brate, ti voliš da se ubijaš. Piči, brate moj. Tako, tucinju. Tako, se zaustavili su, nice, nice, još je on pao. Taman, taman! For highlight, please. Da ona meni radi insane štetu. On meni radi insane štetu. Diana 3 soma damage-a, molim? Molim? A, ima 6 itema, okej, okej, kapiram zašto me shotovala. Okej, mislim da postoji šansa da izgubimo ovaj game. Vidi ovo, kako nas je probacio na stranu i meni njega. Da čovjek ne povera, ne mogu, moram sačekom sreću. Imate njega i sačekom ult, flash još si gotovo. Okej, okej. On će da ide na mene. Okej, para. Okej, imat ćemo Q ponovo. Gde će ovaj lik? A gde ćeš ti? Okej, idemo E, E, Q, KABUM! A nije toliko damage, koliko sam očekio. A dobro, dobili smo game. GG, well played. 1100 stakova, uopšte ljudi nije malo. Tako da napravio sam dobar challenge. Znači, weekly challenge nas ustrebate da imate soma i po stakova. Neće biti lako, soma i 100 stakova i više. Neće biti lako uopšte. Ali, brate, ja verujem u vas kao što sam verovao u sebe. Taman da imamo, nije, moramo da zaokružimo broj. Sam zaokružio broj, jesam, idemo, let's go! Rešavaj tubusone i još jedan minu jungle intruzio ljudi, tako da, ako vam se svidjelo ovaj epizod i ako ste uživali u tome kako igram nasu, zašto je ovaj screen, prebaci me, molim te. Nice. I ako ste uživali u tome kako sam igrao Nasusa u džungli, opalite taj like, ovo je bila 73. epizoda Jungle Elite Uzija, da ćemo GG recimo... Vladimiru, recimo. Tako da, 73. epizoda, još 20 LP-a, lagano se penjemo kad ovaj Diamond trojici, a mi ljudi se gledamo u sljedeći epizodi, i šaljite na Instagram, @pentaim, kako ste igrali Nasusa. Peace. Do not try my patience. It's all about humanity.